10 km uz brdo po snegu do škole. Ovako je izgledao svaki prosječan put do škole na Balkanu. Da li je moguće su svačiji roditelji živjeli toliko daleko od škole? I kako su oba smjera išli uz brdo? Ne znam. Ali sigurno ja neću prekinuti tu tradiciju. Moram da doživim isti izazov i to da pričam svoje budućoj deci. Doduše sam odrastao u Vojvodini pa nema uz brdo, a ni snega. Brate, plus 40. Ali mogu da povećam izazov time što ću umjesto pešačenja trčati do škole i naravno više od 10 km. I malo sam nervozan, nisam puno nervozan, ali malo sam nervozan. Ne znam koliko će tačno biti dugačka ta distanca, ali će biti mnogo, mnogo više od mog rekorda u trčanju. Nije neki impresivan rekord, najviše sam trčao 7 km, stvarno sam tek skoro počeo da se bavim sportom, nikada pre nisam ni volao trčanje, pa ni ne znam koji mi je limit. Plan je da trčim 8 km na sat, što je dosta sporo, ali sigurno. Ustao sam malo ranije nego što sam trebao, opet zato što sam se probudio i nisam mogao zaspam. Počinjemo sa malim problemom, pukla mi je peta. Ovo može biti problem, sad ću probati nekako to da rešim. Nervozan. To je to. Krećemo, osjećam se. Odlično se osjećam. Jako se dobro osjećam. 5:26. Krećemo izazov. 3, 2, 1. Znači, samo polako i konstantno. Nigde ne žurim. Ovo je ubedljivo najveća distanca. Ovog puta. Samo da uspem. Vidite, ovo je kako se potrčim. Ja bih mogao kad snijam da ubrzam ritam, ali neću da glumim, brate, da sam ja neki sprinter. Trčimo do škole. Znači, moji roditelji su šetali uzbrdo, 10 km po snegu i planinama. Ja nemam planine i sneg, a ću zato da trčim do škole. Čak sam ponio i ranac, do duše, bez jedne knjige. Ali imam osjećaj da će ovo trčanje biti prava škola. Opa, koji je to znak? Bližimo se kraju, ljudi. Bližimo se kraju. Ja, ljudi, tako mi je drago što mogu da podelim ovaj trenutak sa vama. Prošlo je čitavih 3,5 minuta, tako trčim i već vidim školu. Jene. Četiri i po minuta, prešli smo 500 metara i potrošio sam 54 kalorije. Yes! Logično je, nije ovo kraj videa. Ovo je zabavište koje sam išao. A on tamo je bila osnovna škola. Meni je osnovna škola stvarno bila blizu. I svaki dan sam išao uzbrdo peške do škole. Tu sam trenirao fizičko, tu smo igrali fudbal. Ovo smo Đuzi i ja slikali. Doduše malo se raspalo. Sad ide pravi izu. Trčim do Bačke Topole. I tu sam ja išao u srednju školu, poljoprivrednu školu. Samo ću reći da sam trčao do škole, da sam trčao do autobuske stanice. I onda sa autobusa išao do škole, a ovog puta idem peške. Toliko imam sećanje o ovoj školi, ovdje mi je bukvalno kao na neki način započeo život. Ja u osnovnoj školi baš se nisam što pronašao kao osoba, još uvijek sam bio malo tu izgubljena duša, ali cijela osnovna škola je bila logično jako bitno iskustvo u životu. Ali iskreno mislim da sam naučio više u osnovnoj školi nego što sam naučio u srednjoj školi i tokom studija. Kad poredim te tri škole, ovako životno sam ja sam najviše naučio na internetu i to na tutorialima. Uglavnom, ovaj klip o trčanju i o tome kako će trčati do škole, nije o samim školama. Možda jeste malo. 3, 2, 1. Postoji dva načina da se dođe do moje škole. Jedan način je da idem tim putem, kude je išao i autobus. To je najjednostavnije, nemam šta da pogrešim. Ali imam osjećaj da mogu da uštedim kilometar, dva. Ako budem išao preko njima, sigurno sam će i klip biti zanimljiviji zbog toga. Tako će se malo žrtvovat za klip, a i ovako malo za iskustvo. U Žedniku, a i u cijeloj Srbiji, se pravi nova železnica. Pruga se menja, ovdje je sve raskopano, nemam pojma ni kako ću preći. Ne znam da li to što ima neki čuvara, da mogu samo da se snikujem. Kamion, evo ga bagir. S obzirom da je nedelja i 5 ujutro, čisto sumnjam da ima nekoga. Žednički silos. Prva prepreka prevaziđena. Rešili smo prugu. Nisam ni išao u WC na prvom broju 2. Možda sam trebao. Au. Nadam se se neću usrti u sljedećih sat 2. Zbogom civilizacijo. Kreće offroad. Prestaje toliko biti zanimljivo. Tako ću stavim slušalice. Čisto da mi bude lakše držim ritam. Ali prije toga, pa gledajte ovo. Kakao vojvođanski kadar.
to je onaj famozni ženički put. Tu su skoro ono svi stuberi učili da voze kola, nema nikog saobraćaja. A ono što je meni sada bitno, jeste da je to u pravcu moje škole. Prvi kilometar za 7 minuta i 29 sekundi. Znači, bitno mi da ne trčim prebrzo. Nemam kome se dokazujem. Prvi kilometar i osjećam se odlično. Kako je lijep izlazak sunca, kud nije ispred mene. Da Bogu malo da ga gledam. Bukvalno trčim u suprotnom smjeru. Prvo, prošlo je 2 kilometra. Osjećam se dobro, sve je top. Okej, okay, what the hell? Ne skreću desno. A, ne. Ovo je ozbiljan problem. Ovo je neko lovačko društvo, verovatno. Kukuruzi s ove strane, ne mogu da prođem. Bukvalno mi da uđem tu na ovaj privatan posjed, ali bukvalno moram tamo da idem. Mislim da nema. Ne mogu da trčim kroz sunce, kad te bukvalno tamo trebam da idem. Bukvalno ova žuta njiva mi je top. Sve njive su mi super, samo ovaj. Suncokret me ubija. A tamo je put, taj do Topole. Još sve je mokro drose, brate. Neću da razdanem ovaj suncokret. Jako bi se osjećao loše. Bolje ovako. Nisam oštetio ni jedan do sada. Tamo onako neki lovac me cilja. Neće mi upucat. Samo da ne misli da neka svinja ide ovde. Kroz suncokret. To da me skenja. Dobre, izašao sam. Nisam napravio nikakvu štetu, baš sam pazio. Samo moram da uhvatim neki put. Neću valjda trčati svoje vreme po njivama. Evo ga put. Patike su mi skroz mokre i blatnjave. Možda nije uzbrdo po snegu. A, brate, mili je. Mokrim patikama kroz suncokret. To je to, ljudi, što se tiče njiva, ovo je prečica. Mogu bi trčati duže i kroz njive, ovo neće baš i bilo zabavno. Razmišljam se da ipak to uradim, ne znam, da se okrenu, trčim još malo njivama. Aj, sekunda, razmišljam da li idem kroz njive ili idem na put. Ništa, vraćam se, ljudi. Iću još malo njivama. Tako mi je lijepo, znaš, mirno je, mogu lijepo da snimam, tamo će mi prolaziti kola i ne znam baš, nije su mi baš top iskreno, nisam očekivao će biti ovako dobro. Neko, nije neka wow priroda, mislim, nije skoro neke šume, ali je baš lijepo ovde. Onako, baš je vojvođanski. Još malo ću po njivu i onda ću ići na put. Pošto put je odmah tu pored, znači nije daleko. Treći kilometar, osjećam se odlično. Što se tiče pete koja mi je pukla, stavio sam vodootporni hanzaplast. To mi taman pomaže da pukutina ne postane još veća, da ne postane problem. Pa ću to da reši kad se budem vratio u Beograd sa mojim alatima za pete. Nisam nikad mislio da ću imati alate za pete zbog trčanja. Ali, što sam ako malo krupniji lik, 110 kila, moram da čuvam stopala. Četvrti kilometar, polako sve, njive počinjem da liče, idem na drugu. Mislim da je vrijeme da odem na redovan put i da vam pokažem moje tajno oružje. Redovan put i vamo desno. A sam uništio ove patike, znači užas. Evo ga put, 5 km. Ovo je moj kec u torbi. To su patike za maraton. Ajde, raspali su mi se banane. Prošao je 5 km, osjećam se solidno. Da, se osjećam dobro. Ove roze patike su top za trčanje po betonu. Njima je oboren rekord. Prvi maraton koji je otrčan ispod 2 sata je bilo u ovim patikama. Zašto nedeljom u 6 ujutru ima voliko auta? Šta se dešava? Dobar osjećaj, dobar osjećaj. Bolje se od onih patika. A su bolje ove patike. Znaš koja je razlika? Ošao se kod da čitujem. Ove patike su odlične za vidljivost. Ljudi će biti u fazonu. Ko je kreten od 2 metra? Zašto nosi roze patike? I neće me zgaziti, razumete? Ajoj, možda je bilo bolje po njivama. Pogledajte koliko je dugačak put, ne imamo kraja. Mislim ću samo oko da gledam ispred sebe i da ne razmišljam. Oh my god, gledaj koliko još imam puno. Ajoj. Samo gledam u noge. Šesti kilometar, jako ima puno kola, sviđalo mi se više izgleda na njivi. Još malo pa, 7 kilometara izmanično, ovo najduže što sam ikad trčao u životu. Malo sam ovaj kilometar sam malo ubrzo, zbog ovih patika. Osjećam se bolje, tako volio bi malo da usporim, jer nisam još ni blizu kraja. Ja, brate, znači...
Strašno je koliko ima puno leševa pored puta. Sad sam tek skontao zgaženih lisica, ježeva i ostalih zečeva i životinja. Gledam, osjeća se jako dobro. Brate, znači, koja buka, brate, ko sam na autoputu. Uglavnom, ja još jedan leš, brate mi. Znači, smrde leševi fulo. Uglavnom, treba mi malo da usporim, jer još uvijek nisam ni blizu kraja. A i sunce već počelo onako da prži. Vidite kako se znojim ko prasac. Ljudi, ovo je dobar znak. Ušli smo u opštinu Bačke Topole. Još uvijek nismo ušli u Bačku Topolu, ali evo ga, mali Beograd. Osjećam se kao kod kuće. Tačnije, osjećam se kao kod male kuće. Najgluplja fora ikada, svi su izašli iz klipa. Trčanje i pijenje baš nije najbolja ideja. Kako ću da ga vratim sada? 8 km. Osjećam se odlično. Malo već prži ovo sunce. Zamaglilo mi se naočare zašto su hladne, ja ono gorim vreo, brate. Evo imam neke ljude koji bukvalno sad vjerojatno idu u školu, da se vraćaju u školu. Dobar dan! Kako ste? Dobre? Idemo, idemo, 10 km, wuuu, osim se ljudi brutalno, nikad se nisam osjećao bolje u životu što se tiče trčanja, wuuu, prvi put da sam otičao 10 km, logično, aaaa, yes, yes, wuuu, moram malo se hajpan ljudi, pošto još uvijek nisam ni blizu kraja, prema malo me smorio ovaj put, samo da idem pravo, sad sam stigao do Zobnatice i mislim da ću tu malo da skrenem, da se malo sklonim od ovih auta, brateć. Lutam dokle oči vide, tražim salaš moga dide, a znam da ga neću pronaći. Izmiću mi sebe starine, lipe riči iz daljine, sebe to ima neki čudan. Kreće da mi se ide u WC, broj 2. To nije dobro, nije dobro ni malo. Moram samo da zamenim nazad na ofar od patike. Ove patike će se raspasti od kamenčića i... Nisam ni osušio, nema veze. Ponao sam moje banane, na kraju nisam ih ni pipao. Ne znam zašto sam mislio ću biti gladan. Dalje sam ono debel u duši, kad razmišljam o hrani. Ja, ne volim da pravim pauze, zašto tamo uđem u neki ritam i moram da prekine zbog patika, brate. Mislim da sam mogu lagano da trčim sve ovim patikama sivim. Pogledaj kako je lijepo jezero. Nisam se zeznao što sam došao ovuda. Nisam trebao praviti pauzu. Skoro sam se uladio. Mnogo mi je drago što sam došao pored jezera. Ovo je bila dobra ideja. Jezer će biti duži put, ali nema veze. Bar će biti zanimljiv put. Kakva milina kroz ovu šumicu. Evo ga, 12 km. Zagrijali su mi se opet kolena. Dobro se osjećam. 12 km, ne mogu da verujem, bre. Ja trčim 12 km. Šta se dešava, ljudi? Wow. Kilometar, evo mene opet među njivama. Prošao me stomak, ne ide mi se više u WC broj 2. Ne znam zašto ne govorim, ne seri mi se, brate. Što pušam, budem fin i kulturan. Ovo jezero nema kraja, brate. Sada ne bude preko 20 km, umreću, majke. Nisam jedini, evo još neko trči. Na delu mi kao se ove vraća iz škole kući. Ili možda on ide u Subuticu u školu, nisam siguran. Nedeljom, s 35 godina. Sad gledam na mapi, tako bilo dobro kad bi mogla protočim kroz ove kukuruze da skratim put, ali nema veze. Sam sam izabrao da trčim pored jezera, sam nisam očekio će biti baš ovako krivu udao. 14 km, osjećam se odlično, mamo se kao da se bližim u kraju. Ja sam trčim pored jezera, pored mene se neko granje i žbunjen i ne vidim jezero, brate. Ali postoje još jedan razlog zašto sam skrenuo na ovaj put. Ja mislim da znate, pogledajte ljudi gde sam došao. Disneyo! Sad sam bio na molu, komšije što nam je dao za pecanje kad sam upecao onu veliku ribu ako ste gledali prošli video. Sad pričam s njim, 2 dana peca, ništa nije izvadio, ništa. Ako niste gledali taj klip ljudi, to je jedan od najboljih trenutaka u mom životu, top 10 trenutaka. Možete pogledati taj klip s pecanja ako niste, oduševit ćete se čak i ako ne volite pecanja. Evo je krljišt od ribe, gde ja našao još jedno, ovo ću čuvam kao uspomena. Upao mi kamen u patiku. Evo ja i dalje trčim pored jezera. Nisam znao da ljudi ovdje kampaju. Ljudi, došao sam do kupališta. Ovdje sam ja išao kad sam bežao iz škole, u srednjoj školi. Tako da se bližim. Novim ulovima sam blejao.
tu sam se kupao, skakao na glavu. Evo neki stari snimak kako trčimo ovdje, pravim neki salto. Na ovom toboganu sam kao skidač, sam teo se spustio na dvije noge, jedno mi su mi pobegle noge i pao sam na glavu, sam stavio ruku. I onda sam razglavio ovo desno rame jer sam pokušao da zaštitim glavu. I dan danas me nekad boli to rame. Eto, šta sam još radio na ovom jezeru? Tišta pametno uglavnom. Mogu reći da se ova voda baš povukla. Sad ne bi smio da skačem na glavu. Juh, brate, ovo neki kafić, brate, ovo nije bilo kad sam ja išao do školu. Promijenilo se jezero, čovječe. Mislim, nije se promijenilo jezero, promijenila se okolina. Jezero je dalje podjednako lijepo. Ovo jezero mi je bio jedan dom je dijelo ove škole. Znači, koliko puta sam šetao ovim putem? Mislim da nisam nijednom trčao. Ja sam možda trčao na neki čas da ne zakasnim. Vraćaju mi se sva sećanja. Nemate pojma koliko ovdje imam sećanja napravljenih. Bukvalno tu sam se formirao kao ličnost. Tu sam shvatao šta volim, čemu sam dobar, čime ću se baviti. Mislim, nisam još uvijek znao, još uvijek se ja pronalazim. Ali tu nekako sve počelo. Nego da skinem osmi s lica. Samo brzo. I evo je. Poljoprivredna škola. Znači, tu je bio bukvalno kroz, tamo je počinjao. I završavao je tamo negde. I ja se sjećam da nisam mogao da ga otočim. Da sam negdje na 60% sam stao i šetao. Sad sam otočao bukvalno od kuće do ovde. Znači, sada sam na istim mojim klupama. Tu sam tako neke crtkao, neke zezancije radio. Družio se s društvom. Baš je bilo lijepo vrijeme to. U poljoprivrednoj školi sam se definitivno pronašao. Dosta u životu. Shvatio sam da ne želim da se bavim poljoprivredom. To je bila profesorica srpskog Nada, koja me je tada gurala da budem kreativan. Imam neka takmičenja, tako slao sam neke radovi, šta ja znam. I ona je bila veliki deo tog puta ka mom kreativnom poslu, ka mojoj karijeri. Tad sam mislio da ću biti grafički dizajner, ali evo na kraju sam završio kao youtuber. I dalje volim grafički dizajn, ali nekako mi YouTube mi više odgovara. Ovo je baš bilo cool. E da, kako se osjećam? Koliko sam kilometar istrčao? Osjećam se odlično. Što se tiče treninga, istrčao sam skoro 16 km. 15,95. Mogu se još malo tu trčao 50 metara, ali nema veze. 2 sata mi trebalo. Brzina 7,5 minuta po kilometru. Znači nije loš, sviđa mi se. Mogu reći svoje djece, sam trčao do škole. Doduše nisam išao uzbrdo 10 km po snijegu, ali sam išao više kilometara, išao sam kroz suncokret, kroz njive, pored leševa, pored jezera i tako. Baš je bilo dobro, sviđa mi se. Novi rekord u trčanju. Baš sam ponosan na sebe. Tako da uzbuđen sam, snijam još jedan ovakav klip i ne mogu da stanem, bukvalno mi se trči opet. Ja ne mogu da verujem šta je ovo, brate, šta se dešava?